Samo u Superbetu. Verifikuj svoj nalog, unesi kod i preuzmi 500 dinara bonusa bez depozita. Uz uplatu od 500 dinara dobijaš dodatnih 500 dinara, dupli start za igru. Unosom koda i uplatom ne samo da dobijaš bonus, već pomožeš i svom omiljenom klubu. Ja sam sinoć ostala ovde do 8, pola 9. Nije to meni problem, nije to meni žao, ja radim. Ja volim ovu decu. Mi nismo Valjevčani, mi smo Valjevci. Nek na teren bude livada kraj puta, nek tribina bude neka stara klupa. I dalje će srce za tebe da lupa, i dalje će srce za tebe da lupa. Moram vidjeti čovjek je dead metalac, ono sluša tamo neke ono. Prva fudbalska lopta je tu se zakotrljala. Prvi fudbalski klub koji je napravljen je fudbalski klub Šumadija. Trenutno imamo preko 500 ili 600 članskih karata i imamo oko 100 sezonskih. Pratimo Šumadiju gdje god gostuje, po kući naravno. Nekad bilo u 10 znalo se Šumadija. Kad Šumadija igra, mi cela zgrada, nas 20-30 krenemo na utakmicu, onda se igralo u 10 sati. Podunavci. Podunavci, da. Real Podunavci. Da, ne znam, vidiš kako, ovi Srbi najgori smo, znaš, kad god treba nešto, za jedno slovo se vatamo, jevo. Real Podunavci. Tako je, ne Podunavci. A dobro, znaš, kad sam u naletu, onda mogu uvati, onda je... Šta pije predsjednik? Stomaklin. On je gasi sa stomaklin. Ufa, je gasiš, brate. Neću, ajde, kajsija. Prebaci ga na kajsiju. Kajsija. Kajsija, nakide kajsije. Zdravi. Ajde. I da se viđemo još mnogo godina. Daće Bog, ajde. Da budete sponzori u prvoj ligi kad budemo. Ovo su lepe reči, jake reči. Što je posebno specifično za ovaj klub, zato ja kažem naša sloga. Ima još nekih drugih sloga, ali ovo je sloga Požeška. To je da je klub domaćinski. Nikada u tih 100 godina sloga nije probala da bude iznad sebe, da ide u neke lige pa da se gasi, pa da se vraća. Znači to je jedna tradicija domaćinske kuće. Držali je uglavnom Požežani kao predsjednici, kao sportski radnici. Nikada nije bilo izbornih skupština ili glasanja, nego je bilo pripremiš naslednika i naslednik preuzme slogu. Zato sloga u kontinuitetu traje 100 godina, pravi dobre sportske radnike, dobre trenere, dobre igrače i verne, odane navijače. Tačno, po liniji, Ne, tačno, svaka ti čast. Pazi, ne mašiš ništa. Samim dolaskom na utakmice i na stadion pomažu svima nam, jednostavno cijelom gradu. Nešto što bi trebalo bude brend u sportskom smislu grad. Stoga toliko godina, znači već 106 godina postoji stabilna, takmiči se u nekoj ligi koja je realno za ovoliki grad. Taman, negde. Tako da nikad nismo imali nekih oscilacija ogromnih da smo dolazili u pitanje da se gasimo, da nestajemo, da nešto uvek su bilo ljudi koji su brinuli o ovome. Pokraj hladne vode, igraju mladinci, užičke slobode, zastave milijone, i baklje gore, lisice bore. Sloboda je specifična, grad Užice, mislim, ljubav prema slobodi koja se godinama ovdje gajila ne može u nekim drugim mjestima da se osjeti. Sloboda je jedan od retkih terena u Srbiji
bilo gde kada dođu Crvena zvezda i Partizan, gde 80% ljudi na tribinama navija samo za slobodu, gde su gostujući navijači u svom sektoru. Za mene je sloboda sve. Moj grad, moje sve. Tu sam ponikao, da kažem, sve Vojno Užice, to je za mene isto. Jednostavno, za mene je ovo ljubav. I sve Vojno ne mogu da odvojiti. To je kad bi neko dete pitao koje više voliš od dvoje dece, jedno ili drugo. Znači, 1961. godine grupa sportskih zaljubljenika, pre svega ljubitelja fudbala, osniva fudbalski klub Radnik, kao baš radnički, fabrički klub, a mi koji smo potomci radnika, jer to je takvo doba bila, kasnije smo se mi rađali 70-ih, 90-ih godina, smo počeli da simpatišemo i taj klub, koji među vremenu, pre svega od svih tih firmi, fabrika, najviše pažnje prema tom novom klubu pokazuje upravo fabrika Metalac, danas kompanija Metalac. To, smanji malo da snimamo projekat kluba, molim te. Ovo gde ulažemo, tako je, to, da se guraju do omladina, bravo. To je kapiten, svaka čast. A kako mogu da igraju bre oni igraju? Ne znam, mađe, okej, zašto znam da ne može da je Srpska liga. Dođe. Ko je zvezda tima, pokaži mi, ovo je. Najbolji strelac ili... Snimi, stvarno, ovo izgleda fudbalski već. Gde je snus? Nema snus, to dobro. Pa da li da izađe, malo? Bravo! Ko? Jesi vidio ti ono, majke ti, brate, a? Jesi vidio ti ono? Evo, dve, braćo. Ja ne lažem, dve. This is Švajcarija. I evo nas sa stadionu Zlatibora. Ono što upada u oči jeste da imaju čak 3 trenera na raspolaganju, što retko koji tim ima u ovom ragu takmičenja. Upravo ekipa prvog tima ima trening iza mene. Jako zanimljiva stvar za stadion Švajcarija je da su ove stolice SJN kada je posljednji put bio renoviran. Oni su donirali mnogim klubovima, jedan od njih je i Zlatibor Čajetin. A ja se prljam i kaka si je ti ful, šta ja sam, nisam namazan, a? Aj. Braća moje. Što je težak, pa držite momci koje me Smo već u nekom momentumu gde igramo bolje, gde nas rezultati možda ne prate, ali ja sam zadovoljan kako izgledamo i kao što sam vam i rekao, znači da završimo kraj sezone, da završimo na neko od prva 3-4 mesta, mislim da bismo bili u stanju da sa par pojačanja na kraju sezone da uspemo da budemo kompetitivni za trofej sledeće sezone.